jutro Boži narode, dobrodošli u Dom Gospodnji, zauzmite svoja mesta, lepo se smestite, budite spremni za nove stvari, da iskusite i ovog jutra Gospoda, da uđete u njegovu prisutnost, da se fokusirate na njega, svoj pogled stavite na njega, sve što je oko vas ostavite. I dok sam razmišljao šta da podijelim ovog jutra za uvod, reći ću ovako, prošle nedelje mi je došla jedna slika tokom slavljenja i to sam podijelio sa vama gdje sam vidio kako nevesta i mladoženja igraju zajedno. Mama, gdje ide? Kad nevesta i mladoženja igraju zajedno, znate kad dođete na svadbu, sav pogled je fokusiran na nevestu. Svi gledaju, niko ne gleda kako je obučen mladoženja, svi gledaju divne haljine koje ima nevesta na sebi. I sad zamislite sliku gdje mladoženja i nevesta zajedno igraju. Znači, oni igraju zajedno, ali niko ne obraća pažnju na mladoženju, svi gledaju nevestu. Ceo svijet gleda šta nevesta radi, kako je nevesta obučena, da li je čista ili je u prljavim haljinama, da li je u predivnim belim haljinama. Ali jedna zanimljiva stvar, u celom tom plesu gdje mladoženja i nevesta igraju, nevesta ne vodi korak. Mladoženja vodi korak i on je vodi na razna nova mesta i on je štiti sa svih strana. Ako nešto dolazi, on će je okrenuti i on će je čuvati. Ali i dalje svet gleda kako nevesta izgleda. Šta ona ima na sebi? Kakav ima sjaj? Znate, kad idemo na svadbe i dođemo na svadbu i vidimo, a ta haljina mi se nije svidjela, dođemo na drugu svadbu, što je nevesta imala divnu haljinu. I to je, a kad pitaš kakav je bio mladoženja, nemaš pojma. Bio je tamo, imao je verovatno neko odelo i to je to. Ali ne, znači, svet gleda šta crkva radi. Hvala ti, možeš sesti. Znači, svet gleda šta crkva radi. Svet gleda kako se crkva ponaša. I oni posle komentarišu. Oni posle gledaju, a vau, ovo je bilo nešto moćno. Znači, nevesta se pojavila i svi su bili, vau. Koliko moćna slika. I nevesta, ona sad može dozvoliti i ne mora dozvoliti da li će mladoženja voditi ili ne. Ona može stati na mesto i reći, ok, hoću ja da vodim. I to će gledati haotično. To neće ličiti ni na šta. Pošto mladoženja, on je taj koji vodi. I kad on krene levo, ona ide zajedno s njom levo. Kad on krene desno, ona ide zajedno s njim desno. Vau. Wow. I zaista želim sad da uđemo zajedno u slavljenje. I da imate tu sliku da u glavi, da budete podređeni mladoženji, da zajedno, da pojedinačno svaki od nas i zajedno kao telo Hristovo, kao crkva, budemo podređeni njegovom vodstvu, njegovom koraku, kako se on kreće, kojom lakoćom i elegancijom on te okreće, on te vodi po plesnom parketu. Wow. Hajde da zajedno ustanemo i da damo slavu našem Bogu, jer on zaista jeste predivan, on zaista jeste čudesan i on zaista zaslužuje svu slavu i svu hvalu. Ali Oče, mi veličamo tvoje sveto ime. Mi tebi dajemo svu slavu i hvalu i čast, jer ti si na prestolu, ti si na tronu i mi tebe veličamo. I zaista ti dođi i uspostavi svoj tron na slavljenju svoga naroda. Duše sveti, ti si dobrodošao među nas. Ti si dobrodošao u nama i zaista tražimo da ti preuzmeš kontrolu, da ti preuzmeš vlast i da nas ti vodiš u ovom laganom plesu ljubavi.
ljubavi, Gospode, gdje smo zajedno u intimnosti s Tobom, gdje smo u intimnosti sa Tobom, gdje iskusimo Tvoje nove dubine, pošto Tvoja reč kaže, dubina dubinu prepoznaje i mi želimo ići iz dubine u novu dubinu, u novu dubinu, zaista da se u potpunosti ponorimo u Tvoje vode, Gospode, da se u potpunosti ponorimo u Tvoje blagoslove, Gospode, da se u potpunosti ponorimo u Tvoju prisutnost i da iskusimo Tvoju svežinu, Tvoj mir i Tvoju radost. Mi ovo tražimo, mi Tebe slavimo i hvalimo. Amen. Dozvoljavamo Ti da zasadiš Božju reč u naša srca. I mi se predajemo Tebi i otvaramo vrata za Tvoju prisutnost, otvaramo vrata za Tvoje reči, jer Tvoja reč je sposobna da nas menja. I zato želimo stvarno da otvoriš naše oči, da otvoriš naše uši, naša srca. Haleluja, da budemo spremni da primimo, haleluja, da se reč zasadi u naša bića. Haleluja. Haleluja. Mi želimo jedan nadprirodan susret sa Tobom. Haleluja. I mi sada zovemo Duha otkrivenja. Haleluja. Mi zovemo Duha Svetoga da Ti nas ispuniš. Haleluja. I sve što ometa, sve što uzima našu pažnju, ja to sada zaustavljam u ime Isusa Hrista. Svaki umor, svaka zbunjenost, haleluja, u ime Isusa Hrista odlazite. Haleluja. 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 Možete sesti u prisutnosti Božjoj. I još jednom vam želim dati dobrodošlicu u Dom Gospodnji. Želim da vas blagosiljam u ime Isusa Hrista. I želim stvarno da se osjećate dobro. Da se osjećate ugodno kao kod kuće. Jer od Boga dolaze samo dobre stvari. I stvarno želimo da sve što Bog ima na planu, da budemo sposobni to primiti. Amen. Jer sve što primamo, to je duhovna hrana koja nas vodi do zrelosti, koji ojačava naše nutrine. I zato stvarno fokusirajte, nemojte dozvoliti da đavo oduzme vašu pažnju. Šta će biti za ručak, šta će biti ako stignem kući, kakvo će biti stanje na putu, kakva su nova pravila i tako dalje, ali fokusirajmo na Božju reč. Amen. Jer cijele nedelje smo u svetu, čućemo sve svakakvih stvari, vidjet ćemo svakakvih stvari, ali ovo je mjesto gdje mi možemo da se ispunimo i da se nahranimo duhovno. Mi smo imali jedan predivan sastanak, predivno druženje sa ženama ovog vikenda i stvarno verujem da Duh Sveti je na puno načina obnovio naše odnose i dao neka nova otkrivenja i neko ohrabrenje gdje verujem da mnogo žena su započeli jednu novu životnu fazu, jednu novu sezonu i mnogi njih su bili rasterećene od brige života. Haleluja, zato što Bog stvarno želi da privuče naše srce i privuče našu pažnju ka njemu, jer on je dobar Bog. Amen. On se brine o nama, on nas ne ostavlja i on priprema svoju nevestu. Mi smo imali taj sestrinski i ta tema nevesta je jako bliska, ali nevesta uključuje i naše braće. Amen. Znači, nevesta... Nevesta
kao definicija se može i treba da se koristi za celu crkvu. Znači, nije samo za žene, već poruka je i za muškarce. Znači, muškarci, vi ste neveste. Amen. Haleluja. I svi mi zajedno treba da se pripremamo za njegov povratak, za njegov dolazak. I danas imam jednu jako dobru temu što se tiče kako treba nevesta da se ponaša, kako treba da zauzme svoj položaj. I taj uvod od Davida je bio baš jedna dobra slika gdje mi možemo vidjeti da mladoženja je taj koji vodi nas i kad mi se povezujemo sa njim, mi hodamo sa njim zajedno. Muž i žena žive jedan zajednički život. Sve što je moje je tvoje, a tvoje je moje. Amen. Tako kaže reč. Znači, i taj bračni odnos može biti uspješan ako funkcionišemo zajedno. Ako sad to prenesemo u duhovnom smislu, Isus ne želi da radi bez nas. Ne možemo biti razdvojeni od njega i ne možemo iskakati iz njegovog plana, zato što onda naši putevi bi se razdvojili. I zato je bitno, kao što on vodi ples, da mi budemo ta poslušna nevesta koja se uključuje u taj ples. I želim ovog jutra da koristim jednu temu da obnavljam ili da obnovim u našim mislima, a to jeste naš položaj u Isusu Hristu. Za početak htjela bih da pročitam Efežanima 1. glava 18. stih. Pavle se moli za vernike i on traži od Boga da vam prosvetli oči srca, da saznate kakva je nada na koju vas je pozvao, koliko je bogatstvo njegovog slavnog nasljedstva među svetima i kolika je njegova neuporediva velika sila za nas koji verujemo. Amen. Dobro je da shvatimo koliko si bogat u duhovnom svetu. Nema siromaštva kod Boga. Imamo dostupno bogatstvo od kojih imamo korist. Nekad dođemo u nebo, ali već ovdje na zemlji. Jer Bog je nama sve dao što je potrebno za pobožan život. Nemamo nedostatka. Nebo je pun bogatstva. Nebo je izvor svega dobroga. I on je rekao da ja sam vama dao sve na raspolaganju da bi bili... da imate sve u izobilju u ovom životu da bismo mogli raditi zajedno, kao nevesta. Mi kao njegova deca i njegova nevesta imamo prava, imamo privilegije tu i sada na ovoj zemlji. Amen. Imamo prava. Šta to znači? Imaš pravo da naređuješ u duhovnom svetu. Imamo privilegije. I to možemo imati na osnovu naše vere i zajedništva u Isusu Hristu. Znači, verom primamo te privilegije i verom primamo ta prava. Nevesta koja je izabrana od mladoženje, isto je tako ispunjena sa svim stvarima
što je potrebno da bi bila uspešna. Ako je naš Hrist bogat, kakva je njegova nevesta? Bogata. Ako naš mladoženja ima u izobilju sve, šta imamo mi? U izobilju. I kako to treba da primimo sa verom? A šta mi često radimo? Mi postavljamo neka razmišljanja da ja nisam dovoljno dobra. Ja još nisam dovoljno dosegla neke duhovne stvari. Ali u tom trenutku kad smo mi primili Isusa Hrista, On je ušao u naš život. Kralj kraljeva, koji je vlasnik neba, On je ušao u naš duh. On je ušao u naše biće. I mi smo njemu dali pravo da bude gospodar. I On sve što se nalazi u nebu, On je stavio u nas. I stvarno treba da shvatimo ovakva otkrivenja, da mi nismo u manjku, mi nismo u nedostatku, mi nismo u nedostatku mudrosti i znanja. Sve što nama treba, ako, Biblija kaže, ako vam treba mudrosti, onda tražite. Zašto? Jer Isus Hrist je punina Božja. I ako mi smo zajedno u tom savezu, ako ja sam blizu, u kontaktu sa Isusom Hristom, njegova narav me preplavi. Amen. Znači, nemojmo razmišljati krivo o sebi, jer sve staro je prošlo i novo je nastalo. Naš identitet je novi u Isusu Hristu. Znači, više ne razmišljamo kao kad smo bili u svetu. Više se ne ponašamo kao kad smo bili u svetu. Naš um je obnovljen. Kako je obnovljen? Preko reči Božje. I zato non stop Bog radi na tome preko Duha Svetog da približi tu božansku sliku nama kako On nas vidi. Jer ako mi pogledamo na sebe pogrešno, onda ne možemo ispuniti ulogu neveste. Sad zamisli nevestu koja se stidi. Zamisli nevestu u beloj haljini kojoj je neugodno da ostali je gledaju, da se sakriva, ne zna kako se ponašati, boji se, povučena je, sakrivena je. Ajde da to odradimo u tajni. Razumeš, takva nevesta ne može biti radosna, jer nije slobodna, nije prihvatila svoj identitet. Ako me je mladoženja prihvatio, mene ne zanima kako reagiraju ljudi oko mene. Ja znam ko sam ja u Isusu. Ja znam da me On voli i zato ću podići svoju glavu sa ponosom da pripadam u Božje kraljevstvo. I imam sva bogatstva neba i sa verom mogu sve da uzmem. Amen. Jer ako ja uđem u savez, onda sve što ja imam pripada njemu i sve što pripada njemu pripada meni. Kao u braku. Obično žene imaju posebnu kasu i muškarci kući imaju posebnu kasu. Žene naročito imaju negde sakrivene neke za svaki slučaj da imaju pare. Ili da muž ne zna, pa to ću ja kupiti nešto za sebe. Ne znam kako ste vi odrastali, kakve imate običaje, ali bračni parovi nekad imaju tajna mesta što ovaj drugi ne zna. Ali treba da delimo. Amen.
I onda dođe nekad tu do tih bračnih svađa, pa ja sam zaradila više, ti si manje, pa meni pripada malo više, ti moraš još više da radiš, pa ovo ti nisi zaslužio i tako dalje. U kraljevstvu Božjem nema toga. Šta mi možemo nuditi Bogu? Šta mi možemo dati? Kad smo se obratili, šta smo mu dali? Naše grehove. naše ludo ponašanje, naše tuge, razočarenja, neke zavisnosti. Znaš, smeće smo mu dali. Je li? Nema šta da nudiš. Nema šta da nudiš kralju. A on je podelio sa nama njegovo nebesko bogatstvo. Sve što se nalazi u nebu, on je ponudio tebi. Amen. Ponudio. A mi nekad ne shvatimo, zato što đavo želi da zaslepi naše oči, da ne vidimo šta mi imamo na raspolaganju. I mi se ponašamo kao da smo neka žrtva, da smo siromašni, da ja to ne mogu odraditi. Ali tu dolazi i treba da dođe do obnove našeg razmišljanja. E sad, znamo taj stih da Bog je nama dao autoritet. Amen. Za čega nam je dao autoritet? Da vladamo, da menjamo, da budemo u poziciji, u duhovnoj atmosferi, da ono što kažemo, da se to događa, znači Bog nam je poverio autoritet. I sad želim ukratko da pročitam šta je definicija autoriteta. Ako želite, možete pisati. Kaže, autoritet kraljevstva je definisana kao Bogom ovlašćeno pravo i odgovornost delegirana vernicima. Još jednom. Autoritet kraljevstva je definisana kao Bogom ovlašćeno pravo. To kad tebi neko daje pravo da radiš nešto. Ja ti dajem dozvolu da radiš. Ja stojim iza tebe šta ćeš ti raditi. Imam poverenje u tebe. Razumeš? To je autoritet. Mi smo ovlašćeni da koristimo autoritet. Da rade u korist Boga. Ne za sebe da mi manipulišemo neke ljude, ali da radimo u korist Boga. Znači ono što On želi od nas, On što želi da se promeni, On nam je dao ovlašćenje i pravo da ovo pomerim ovo ovde. Da nešto izbacim, da nešto vežem, da nešto oslobađam. Razumete, to je moje pravo. I kako ja mogu prepoznati i saznati šta je moje pravo? Mogu saznati preko riječi Božje. Za čega me je On pozvao? Za čega je Bog pozvao crkvu ili nevestu? On je rekao, preko crkve On će se manifestirati. Preko crkve On će pokazati svoju šta? Snagu, silu, moć. Amen. I On je zato nama dao autoritet, ovlastio nas je. On je rekao, ja sam tebe izabrao jer ja vidim u tebi nešto. Imam poverenje, znam da si dobar. Imaš nešto u tvom srcu što mi se sviđa. I u tom odnosu kako mi rastemo i razgovaramo sa Bogom, mi prepoznajemo srca. Ja njegovo, on moje. I onda kaže, e Snežo, ja ti dajem sada pravo.
Ja ti dajem sada pravo da uništiš neprijatelja. Ja ti dajem pravo da u mom imenu isteraš demone. Ja ti dajem pravo da naređuješ u duhovnoj atmosferi. Ja ti dajem pravo da podigneš nove standarde. Ja ti dajem pravo da pozivaš stvari u egzistenciju. Ja ti dajem pravo. I to je taj božanski autoritet. I moje pitanje je, kao nevesta, kao telo Hristovo, koliko prava mi koristimo? Da li uopšte koristimo to pravo što imamo? Ili dozvoljavamo da đavo krade i da stavi u našu glavu jednu pogrešnu sliku i da nas vara? Znači, autoritet je pravo i ovlašćenje da vladaju iznad stvorenstva, ispod vlasti Isusa Hrista. Iznad stvorenstva, ispod vlasti Isusa Hrista. Amen. Znači, to znači da Bog nas ne zove da manipulišemo, da našu volju da stavimo na nekog nasilu, ali ispod njegove vlasti da radimo ono za čega nas je pozvao. To je uloga i odgovornost crkve. A ko je crkva? Ti si crkva. Amen. Znači, tebi je dato pravo. Druga stvar. Efežanima 1.3. Blagosloven Bog Otac našeg Gospoda Isusa Hrista, koji nas je na nebesima blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom u Hristu. Šta kaže? Bog Otac našeg Gospoda Isusa Hrista, koji nas je na nebesima blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom u Hristu. Znači, u Hristu imamo sve što nama treba. Ne u crkvi, ne među svetima, ne u mudrosti, ali u Hristu. Amen. Ako ti nešto treba, gdje ćeš tražiti? Ne kod braća i sestara, ali tražit ćeš u Hrista. On je izvor i punina Božje mudrosti i znanja. Počinjete da razumete te dubine, da kakvu vrednost i privilegiju Bog je stavio u tebe. To nije samo da se nazivaš hrišćaninom. Razumeš da ti kažeš, e, ja ne mogu ovo i ovo, ovo mi je zabranjeno, ovo mogu, pa mogu malo popit, pa ovo ne smijem, šta će ljudi... Uopšte se ne radi o pravilima. Tu se radi u odnosu sa Bogom i ti kad upoznaš Boga, njegovu dobrotu, ti kad upoznaš njegovo srce i sve to što se nalazi u nebu i da ti imaš pravo da uzimaš i da pozoveš stvari. Abraham kad se molio, kako se on molio, piše pismo da on je pozivao u egzistenciju stvari koje nisu postojale. Amen. Ono što nije bilo, nije mogao da pipne, nije bio materija, ali on je imao takvu veru i on je poznavao svoga Boga, on je poznavao svoja prava, on je bio ovlašćen i on je iskoristio tu priliku i on je rekao, moj Bog je velik i znam da moj Bog je svemogući Bog. On mi je dao sina, on mi je dao obećanje i ja sam ga prepoznao i ja sada mogu da tražim jer znam da ako ja tražim, on će meni dati. Amen. Znači, to je ta vera što pokreće Boga. I zato treba da nevesta Hristova da stoji u veri.
Jer puno stvari čeka nas na nebu sada da bismo uzeli. Jer ako ti ne uzmeš, Bog neće baciti. Bog neće dati. Razumete? Bog nije bacio Isaka sa neba. On je čekao da Abraham traži u veri. Jer tako funkcioniše vera. Bože, ti si meni obećao sina. Ja ne znam koliko ću trebati da čekam, ali ja znam da ti si veran i ti si da i amen. I Bože, ja znam da ako ti nešto kažeš, ti to nećeš promeniti. I Abraham se non stop molio i bio u kontaktu i on je zahvaljivao Bogu i kaže njegovo srce je bilo čvrsto. Amen. I na kraju šta je bilo? On je dobio sina. I mi kao nevesta, kao crkva, kao globalna crkva, kao globalno telo Hristovo, imamo jako puno obećanja. Ja verujem da pred nebeskom branom tamo stoje paketi i napisana su naša imena. Amen. Naša imena su napisana na te pakete. Jer Bog je pripremio dobre stvari. On želi da mi uživamo, da On bude ponosan na svoju nevestu. Amen. Kad imamo nešto lijepo, ili kad, ovako ću, kad dijete dobija nešto novo, da li su to patike, da li su to odeća, kompjuter, igračka, nebitno. I onda kad ode u goste, u gostima se pita, pa ko ti je ovo kupio? Pa mama ili tata. Razumeš, hvali se dijete sa time šta je mama kupila. A isto tako, ako mi tražimo nešto od Boga i Bog nam to daje, šta ćemo raditi? Mi ćemo se hvaliti sa našim nebeskim ocem i možemo reći, ovo je moj tata kupio. Amen. Ovo je moj tata dao. I dao je više nego što sam tražio. Amen. Stavio čak i mašnicu. Razumete? Bog je dobar. I zato nevesta treba da se ohrabri. Moj Bog, moj Isus, moj gospodar čeka, jedva čeka da nešto mi tražimo od njega. U veri. I nemoj ti razmišljati koliko dugo će to trajati. Ja ne znam kako brzo funkcioniše nebeska pošta. Razumeš šta se sve događa između neba i zemlje? Koliko ima krivina, koliko ima prepreka. Ali zato naše molitve čiste taj put i pomažu. Ko donosi poštu? Anđeli. Amen. Daniel kad se molio, on je rekao, on je tražio nešto od Boga. 21 dan on je bio u molitvi, u postu. I čeka, i čeka, i čeka, i ništa se ne događa. I onda 21. dana se pojavi anđeo i kaže, tog dana kad si tražio, Bog ti je to poslao. Ali smo bili zaustavljeni u atmosferi, jer đavo ne želi da ti to stigne. I onda anđeo kaže, mi smo došli zbog tvoje reči. Amen. To je autoritet. Znači ti kad nešto pozivaš sa neba, Bog šalje, u momentu šalje, razumete, Bog odmah šalje. On neće reći, čekaj, još nisi zaslužio, čekaj, još nisi dovoljno dobar, čekaj, još moraš da se posvetiš nečemu bolje. Bog, brza, ekspres pošiljka.
Ali u između neba i zemlje se događaju stvari. I zato nam je dao taj autoritet da mi povučemo sa verom. Imamo autoritet u ime Isusa Hrista da kažemo: đavo, pusti moje nasljedstvo. Đavo, pusti moj blagoslov. Pusti moj prodor. Pusti moju decu. Pusti moje zdravlje. Nemaš pravo da me mučiš. To nije moje nasljedstvo. Isus je umro za mene. Amen. Znači, moramo biti ratnici. Moramo se boriti za naša prava. Jer imamo pravo Bogom datu. Haleluja. Božja snaga, Božja moć je nam dostupna preko vere. Luka 24. Vratimo se, Efežanima 1.20. Kaže: dobili smo snagu i silu koju je na delu pokazao na Hristu kada ga je vaskrsnuo iz mrtvih i posadio sebi s desna na nebesima. Iznad svakog poglavarstva i vlasti, sile i gospodstva i iznad svakog imena koje se može dati ne samo na ovom svijetu, nego i u budućem. I sve je počinio pod njegove noge i postavio ga nad svime da bude glava crkvi, koja je njegovo telo, punina onoga koji ispunjava sve u svemu. Šta to znači? Ova snaga je bila oslobođena kada je Bog vaskrsnuo Hrista iz mrtvih. Možete me pratiti? Tu smo. Ova snaga bila oslobođena kada je Bog vaskrsnuo Hrista. Biblija kaže da u sebi imamo snagu vaskrsnuća. Kad ja govorim pod pomazanjem, mrtve stvari se ožive. Amen. To je ta snaga, snaga vaskrsnuća. I Otac je posadio Isusa Hrista sa njegove desne strane. Znači, tu je Otac, sa desne strane se nalazi Isus Hrist, sedi na tronu iznad svakog poglavarstva, svake vlasti i sile. Znači, sve je podloženo njemu. Ništa i niko nije veći od njega. Amen. Šta znači tron? Tron je mjesto odakle izlazi snaga. U Luci 24.49 piše: ostanite u gradu dok niste obučeni silom sa neba. Šta treba da radi crkva? Da se ispuni, da čekaš u Božoj prisutnosti i da se obučeš sa snagom. Amen. E sad, na jednom mjestu Biblija kaže da mi smo zajedno posjeđeni sa njim zajedno. Ako je Isus iznad svega i Isus se nalazi u meni, gdje se ja nalazim? A gdje je Isus?
I gde sedi Isus? Sedi na tronu. Razumeš? Ako si primio Hrista, to znači, Isuse, dođi u moj život, ja te primam kao svog gospodara, Isus je došao u tebe, prebiva u tebi, dao ti je snagu, moć i autoritet, i zbog njegove poslušnosti Bog Otac ga je posadio sa desne strane da vlada iznad svake sile, poglavarstva i moćnosti. Faktički, ako je On u meni i ja u njemu, ja sedim zajedno sa desne strane očeva. Amen. I kakva imam prava? Imam prava kao Isus Hrist. Nisam veći nego Isus, ali ja sam u savezu sa njim, mladoženja i nevesta. Jedna reč katizo znači sedneš udobno na tron sa osjećajem da tu pripadaš. Tron. Sedi Isus. Ako On sedi, ja i moram da sednem pošto sam u njemu. Jeli? Tron je simbol autoriteta. Isus je dao meni dozvolu da sedim zajedno sa njim. I On se nalazi iznad sile, poglavarstva i moćnosti. To znači da jači je onaj koji je u meni nego onaj koji je u svetu. Razumete taj položaj, tu poziciju što imamo? Ako sam iznad, ništa me ne može dotaći. Ja sam zaštićena. Imam pravo da vladam. Bog mi je dao položaj. Šta radi kralj na tronu? Vlada. Da li kralj mora da viče? Ne mora da viče. On zna ko je. Je li? On ima zadnju reč. Kad je kralj rekao skinite mu glavu, nema tu. Da li mogu, da li ne mogu, pa nije zaslužio, pa ne znam. Da i amen. Naređenje. Razumete? I ono što ti izgovaraš ima snagu. Ono što ti govoriš ima autoritet. Zato je jako bitno da paziš šta izgovaraš. Je u tvojim rečima ima snage i moći. Nekoga možeš da vređaš, nekoga možeš da ubiješ sa rečima, ali nekoga možeš da oživiš, nekoga možeš da blagosloviš. I Bog je rekao, ono što se veže na nebu, bit će vezano na zemlji. Ti sediš na ovom položaju, iznad svega, i ako ti govoriš, ja svežem strah u mom životu, bit će sveženo dole na zemlji. Kad ja kažem da ja oslobađam iscelujuću moć, šta se događa? Reči stvaraju realnost. Ja oslobađam Božju snagu. Ono što se dogodilo juče, to je Božja snaga.
To je bila Božja prisutnost. Amen. Mi smo zauzeli naša mesta u Kristu. Mi smo se povezali sa tronom. I ono što smo izgovarali, to se događalo u vašem duhu, u vašem telu, u vašoj okolini. I to je položaj crkve, to je položaj neveste. I nevesta mora da bude kao kraljica. Treba da zna da vlada. Katizo znači sedneš udobno na tron sa osjećajem da tu pripadaš. Na ovom mestu u Isusu Hristu ti ne smeš se osjećati neugodno, nedostojno. Neki hrišćani se osjećaju nedostojno. Da nisi voljena, da nisi zaslužio ovo mesto, da ti tu ne pripadaš. Ali ne po našim delima smo stigli ovde, ali zbog krvi Isusa Hrista. Amen. Zbog krvi Isusa Hrista mi možemo ući u svetinju nad svetinjama. Ako kažemo da smo primili Hrista, onda hodajmo kao Hrist. On je rekao, ja ću otići, ali vi ćete činiti veća dela nego što sam ja činio. Šta to znači? On je ostavio, on je nas ovlastio da nastavimo ono što je on započeo. Zato je pozvao crkvu. Razumete, ne da radimo ono što mi hoćemo da radimo. Šta je Isus radio? On je radio ono što je Otac rekao. A ja ću raditi ono što mi Otac kaže. Jer to nije moj autoritet, ja to nisam zaslužio. To je dar. Zbog saveza. Amen. Zbog saveza. On mi je dao ovlašćenje. I kažem, ja idem ka Ocu i primit ću obećanje i daću vama i radit ćete iste stvari, čak i veće. I ti hodaš kao On po veri. U Mateju 19:28. Istinu vam kažem, reče Isus, u novom svetu kad sin čoveči sedne na svoj slavni presto i vi koji ste pošli za mnom, sešćete na 12 prestola i suditi 12 plemena Izraelovih. Katizo, ono što sam rekla da se zadržiš na jednom mjestu, znači sedneš udobno na tron, je povezano sa određenom vrsta mesta, a to je katedra. Da li ste čuli za izraz katedra? Na faksu profesori sede ili stoje na katedri. I sve što oni, znate kako je na fakultetima, da imaš amfiteatar, lakše mi je. Znači, profesor koji predaje stoji dole da bi svi mogli njega vidjeti. U Vatikanu pape stoje isto na katedre i kad oni govore, oni zauzimaju mesto koja se zove ex katedra ili govor sa ex katedre. Su postavljeni visoko, svi ga čuju. Moramo naučiti duhovni princip sedjenja. Čovjek koji sedi na tronu i čovjek koji ima vlast nije nervozan. On zna šta može da radi. Zna
da ima autoritet. Zna da ono što kaže, to je zadnja reč. Znači, nema promjene. Nikog to ne može promijeniti. I moramo da naučimo da na nebeskom tronu vladamo iz pozicije autoriteta. Da bi mogle puno stvari da se ostvare. On sedi na prestolu, a ja ću isto sedeti sa njime. Amen. Taj tron ima autoritet. Ne znam da li ste gledali nekad filmove kad pokazuju tron i kad uđu ljudi, oni se poklone sa poštovanjem. Čak u nekim kulturama ti nisi smeo ni da pogledaš na tu osobu koji sedi na tronu. Znači, to je poštovanje da nisi dostojan. I ti sediš na takvom tronu i Bog je taj koji iznad. Veličanstven tron. Bog i legija anđela su tu da bi sproveli sve što je izgovorena sa trona. Anđeli nisu veći od nas. Anđeli su poslani da služe nama. Da li si svestan da ti sa svojom rečima, sa svojom molitvom, ti možeš da pokreneš legije anđela. Daješ naređenje i oni se mobilišu. Ti kad govoriš, anđeli se mobilišu. Jer ti si im dao zadatak. Mi smo imali sad nedavno jednu probu kući. Ili smo se molili s Davidom, ne sjećam se. I ja sam dobila jednu sliku kako se mi molimo. I anđeli nas okružuju. Ali nisu okrenuti prema nama, ali su okrenuti prema vani. I ja sam pitala, Bože, šta to znači? I Bog kaže, anđeli, pošto slavljenje, Bog prebiva u slavljenju. Amen. Anđeli, to su bili silni ratnici. I to se dogodilo, to viđenje, vidim svugde je mrak i mi smo samo u svetlu. I anđeli su okrenuti prema tami, i čuvaju sa mačem nas. Znači, ne puštaju sile tame, poglavarstva, moćnosti, snage izvana da nas diraju. Sa mačom oko nas su anđeli. U psalmu piše da oni koji se boje Gospoda, okolo njih je armija anđela. Razumete? Znači, ti imaš tu privilegiju da mobilišeš nebo, nebeska bića i čekaju na tvoju reč. Tron je mesto suda. Ono što proglasiš sa trona, to će se dogoditi. Sve što vežeš na zemlji, bit će svezano. Tron je simbol vladanja.
pozicija vladanja. Haleluja. Ako delujemo iz tog mesta, gledat ćeš stvari skroz drugačije. Mi smo fizički tu na zemlji, ali sa našim duhom mi se povezujemo sa nebom. Amen. To je hrišćanstvo. To je odnos sa Bogom, jer postoji taj nevidljivi svet. A da bismo tako mogli funkcionisati, stvarno treba da se uronimo u njegovu prisutnost. I to je ključna stvar. I stvarno želim da Duh Sveti nama otkrije ovu istinu. Da stvarno naše oči budu otvorene, da sa strahopoštovanjem sednemo na taj tron i da počnemo da vladamo zajedno sa Kristom. Bez stida, bez sramote, bez ičega, jer On te je izabrao. Amen. Nemoj ništa dodavati ljudsko. Jer ako dodajemo nešto ljudsko, to neće imati taki efekat. Jer sve što se pomeša sa svetim više nije sveto. Haleluja. Ajde da kao telo Hristovo da zauzimamo naš položaj. I nemojmo se više sakrivati. Nemojmo na sebe gledati kao nevredne, kao manje vredne. Ali mi hodamo sa podignutom glavom. Kao kraljevsko sveštenstvo. Amen. To je naš identitet u Isusu Hristu. Ja vas tim blagosiljam i na kraju želim da se pomolim da stvarno Duh Sveti zasadi ovu istinu, jer ako ovo razumemo, naš ceo život će se promeniti. Imaće drugu perspektivu. Znači, hrabro. U Jevrejima piše da hrabro, bez stida, da dolazimo k tronu milosti. Bez stida. Haleluja. Haleluja. Nebeski Oče, hvala ti za božansku reč, hvala ti za pomazanu reč, hvala ti za nadnaravne, nadprirodne istine koje ti želiš stvarno otkriti pred nama, pred našim duhovnim očima, želiš otkriti i zasaditi ovu istinu u naša srca i stvarno želimo se prionuti k tebi, Gospode, želimo stvarno da se natapamo u tvoju prisutnost, da ti budeš izvor svega u našem životu. Ja te molim, Duše Sveti, da nam pomogneš, da zauzmimo, haleluja, naše položaje u duhovnom svetu, haleluja, da sednemo zajedno sa tobom na tron, haleluja, da sve ono što budemo govorili, da ne budu prazne ljudske reči, već da budu pomazane sa tvojim uljem, pomazane sa snagom, sa tvoga trona, haleluja. Ja te molim, daj nam hrabrosti da koristimo taj autoritet što si nama dao, da razumemo da ti stvarno želiš koristiti svoju nevestu, da ti želiš da koristiš telo Hristovo, da ti želiš da se proslaviš preko tela tvoga, haleluja. I ja zato tražim, Gospode, da izliješ jednu ogromnu obnovu na sve nas, da izliješ, haleluja,
haleluja, jedno sveže pomazanje, haleluja, da to pomazanje slomi svaki jaram sa našeg života, u našim mislima, u našim srcima, u našim shvatanjima, haleluja. Ja te molim, Duše Sveti, da otvoriš naše duhovne oči da vidimo, da se ne bojimo tražiti te nevidljive stvari, da se ne bojimo tražiti ono što se nalazi u nebu. Haleluja, daj nam, Gospode, hrabrosti da uzimamo sve te pripremljene blagoslove koje čekaju na nas u nebu. Haleluja. Haleluja, daj nam hrabrosti, daj nam jedan hrabar iskorak, haleluja, kao što je bio Abraham kad je vapio tebi i on je konstantno čvrsto stajao na tebi. Haleluja, ja te molim za sveže izliće u ime Isusa Hrista. Haleluja, haleluja. I Bože, ja ti zahvaljujem da ti si ponosan, haleluja, na svoju nevestu, da ti si ponosan na crkvu, da se ti hvališ sa nama, da ti nas voliš, da ti nas pratiš, ti nas čuvaš, Gospode, haleluja. I hvala ti za svaki jedan blagoslov, da si nama sve dao što je potrebno za pobožan život. Haleluja. I zato primi naše slavljenje, primi naše obožavanje i zahvalnost u ime Isusa Hrista. Amen. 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 Budite blagoslovljeni.